Putevi naše lepe zemlje danas nas vode u opštinu Lučani, usred zapadne Srbije, na obroncima Ovčar planine. Upoznajemo se sa Sanjom i Markom, koji uskoro slave 10 godina braka. Ja sam rekao da neću da izlazim iz kuće i da sam ja bio okoreli neženja. Rekao sam, ja se samo ženim ako bi mlada pokuca na vrata. I desilo se to. I dan danas zaljubljeni kao kada su se upoznali. Na prinovu su čekali više od 6 godina. Danas žive u srećnoj zajednici sa trogodišnjom ćerkom Teodorom, u malom stanu sa Markovom majkom, koja boluje od opake bolesti i maštaju o zdravom seoskom životu. Povrće, da imamo naše, da znamo u suštini šta i jedemo. Zato smo došli da im pomognemo da izaberu svoj dom, skuće se i započnu posao koji će im obezbediti dodatni mesečni prihod na selu. Na magičnom mestu, gde planine Ovčar i Kablar zaklanjaju vidik između Čačanske i Požeške kotline, Morava je svojim tokom stvorila ovaj bajkoviti predeo. Ovčarsko-Kablarska klisura, u narodu poznata kao Srpska Sveta Gora, jedan je od najlepših predela Srbije. Naše današnje odredište nalazi se u živopisnom naselju Lučani na 30 km od Čačka, u kom žive naši Sanja i Marko u potrazi za novim domom na selu. Pod Ovčara smestilo se prelepo selo Lučani. Ovaj kraj je inače poznat po trubi, po svadbarskom kupusu, po ovčarsko-kablarskoj klisuri kroz koju kada prođete potpuno ostavlja bez daha. Večerašnja ljubavna priča je upravo iz ovog kraja. Dobro vi nama došli u novi početak. U parku, u blizini malog stana u naselju Lučani, u kom trenutno žive sa Markovom majkom, upoznajemo današnji par sa njihovom trogodišnjom ćerkom Teodorom. Ja sam Marko Pejca, iz Čačka sam, rođen 80. godine, znači 42 godine. Zanimanje električar. Ja sam Sanja Pejca, dolazim iz Kušića. 85. sam godište, 36 godina i završila sam izrađivač hemijskih proizvoda. Ja i Marko smo se upoznali kod njega kući. Ja sam rekao da neću da izlazim iz kuće i da sam ja bio okoreli neženja, ali eto, desilo se i rekao sam, ja se samo ženim ako bi mlada pokuca na vrata. I desilo se to. Ja nisam mogao obećanje da prekršim. Ja sam pokucala na vrata. Pošto inače njegov drug koji se družio sa njim, on je se zabavljao sa mojom sestrom, inače moj zet. I moj preko pašo. Njega on me inače doveo kod njega i tu smo se upoznali. Sanjin sadašnji zet kao da je naslutio da je upravo Marko pravi izbor za nju. Mi kad smo se upoznali, on je povremeno meni, stvari povremeno, sedmično mi je barem jednom slao cveće. E sad na razne načine, ili brzom poštom, ili baš se sjećam tad kad smo se upoznali, ogroman sneg je bio u Ivanjici. Jedno večer radim sa koleginicom, prolazi čovek napolju, pada sneg, prolazi čovek sa cvetom i ona mene dozive i kaže dođi da vidiš. Zamisli, kaže, čovjek nosi po ovoj mećavi cvet. Ja dolazim tamo, on ulazi u radnju i kaže, jel radi ovdje neka Sanja? Ja kažem, da, ja sam. Poslao ti je Marko cvet. Tako je to počelo, malo po malo. Nismo mi dugo ni... Mesečak dana. Mesečak dana smo se mi, ja sam rekao, ženo, ja ne mogu, imam posao dolu u Čačku. Ne mogu više da putujem svako, posle posla u Ivanjicu, vraćaj se ujutru prvim autobusom za Čačak, otvaraj dole, ljudi, mušterije viču kasniš, 5-10 minuta, ženo, ili posao da propadne, ili naša veza da propadne. I na kraju je posao propao tako, ali naša veza je ostala. Marko je tokom odrastanja živeo sa majkom u Lučanima, a neočekivano nasledstvo uputilo ga je u najveći grad ovog kraja. Život me odneo prema Čačku.
Dole sam nasledio neku kuću, od dede bio nasledio neku kuću, deda je prepisao to još za njegovog života. I da sam se ja polako prebacio u Čačak i polako počeo da sređujem tu kuću i živeo, da kažem, fino. Imao sam prodavnicu, gvožđaru, boje lakove. Nije to bila velika gvožđara, ali imalo finog prometa i ovo, ali odjedno počeli su ljudi. Imao sam dosta prijatelja, što bi rekli, tako nazvati, i onda pomoći prijateljima u nevolji, u izgradnji, u ovom. I na kraju da prijatelji su doveli do toga da sam ja tu kuću prodao, dole u Čačku, izmirio sve dugove i opet se vratio na neki normalan, nije normalan život kad si postanarski život, ali. Nažalost, Markov privatni posao je propao. Međutim, dao je sve od sebe da održi dedovinu i godinama radio težak posao vozača kamiona. Pare su dobre, vidi čovjek sve, priroda, sve, ali kući sad. Ja sam sve vozio dok nisam, i kad sam se oženio sam vozio, žena je trpela muža šofera. I išao sve dok već dete nije došlo toliko da svaki put plače. Kad ja krećem, meni bude žao. I onda sam rekao, dosta je više. Plaćanje mesečne rente je veliki udarac za malu porodicu, a Marko i Sanja konačno se sele iz Čačka u Lučane zbog iznenadne bolesti Markove majke. Kod majke smo došli, što nam je dosta više bilo seljakanja, privatno ovde, 3 mjeseca vlaga, ovo počinje ulaziti stanodavci u kuću, ovo problem, ono bez problema, prave problem, odemo u drugu, ista priča. I desilo se to da je majka ostala tu, razbolela se nešto, nije bila baš naj. Kancer creva je imala, hemoterapija je ili zaustavila ili je pomogla, da li je izlečila, ne znamo, ali evo, i malo Teodora, mi kad smo došli ovdje, nju je dete povuklo da malo šeta više, sa više osmeha, sa više svega, izgleda da bole se, znači bez problema, bez problema čovjek postaje zdravi. Uz unuku, zdravstveno stanje Markove mame se naglo poboljšalo, a selidba na selo će za ovu porodicu biti pun pogodak. Pa njegova ideja bila da idemo u selo, jer je on pre par godina počeo sa malinama da radi u mojem kraju, a ja inače sam odrasla u selu i odrasla sam uz babu i dedu, tako da to meni nije bilo problem. Sve što njega čini srećnim nije problem. Želje na selu su pod maline kao prvi ekstra dodatak finansijski, neka sigurnost sa te strane. Pa ja bih voljela plastenik, povrće, da imamo naše, da znamo u suštini šta jedemo. I voljela bih da napravim detetu kao neki parkić mali gore. Bilo bi joj lepše u prirodi. Sanja i Marko imaju lepu sliku svog budućeg života na selu, ali na krajnje neobično mesto sastanka, usred idilične Ovčarsko-Kalbarske klisure, stiže i naša Marija. Prelepo mesto ste izabrali za sastanak. Prelepo mesto. Most, Viseći, Ovčar Banja, mesto gde smo mi u restoranu, gde smo svadbovali pre 10 godina. Aha, znači ima posebno značenje posebno za vas. Posebno značenje Ovčar Banja i ovo mesto. Recite mi samo šta treba da ima taj dom? Pa ne, šta vam je spisak zahteva? Spisak zahteva oko Lučana. Trenutno smo tu sam sa poslom, ja trenutno, žena trenutno ne radi. Ali žena ima sutra najvažnije zanimanje u istoriji, jeste, je li ona, tako? Ona čuva trenutno našu troipogodišnju Teodoru. I to je da bude tu 80 kvadrata, 100 kvadrata. Mm-hmm. Koliko soba, Sanja? Pa soba dve. Za dve sad sobe. Dve je bile okej. Okay. Tri poželjno, normalno. Da. Mm-hmm. Dve, tri, 50, dobro. 50 akari, 60, 40 dobro. Zemlje, da tu neke maline, da to neki aha, voćnjak. Znači nešto. Maline, voćnjak, to je područje interesovanja. Jeste. Dobro. Ja ću napraviti selekciju svih kuća, izabrati tri i vodim vas u obilazak, može? Dogovoreno. Odlično.
Za našu porodicu odabrali smo tri kuće koje ispunjavaju sve uslove konkursa Ministarstva za brigu o selu. U opštini Lučani pronašli smo kuće koje zadovoljavaju potrebe porodice i uklapaju se u predviđeni budžet ministarstva od 1.200.000 dinara. Prva kuća ima 83 kvadrata i nalazi se u selu Lisice. Na placu veličine 42 ara nalazi se i nekadašnji pomoćni objekti koji su u neupotrebljivom stanju. U sklopu imanja je skoro hektar placa, do duše pod velikim nagibom. Ovo je kuća broj 1 i gledat ćemo samo ovu kuću u ovom selu. Parcela je velika, ima oko 40 ari. Videli ste i prateće objekte koji nisam sigurna koliko su u funkciji. Ovo je bila neka štala, ja ne znam. Što se tiče kuće, ona ima 80 kvadrata, ima dve sobe, kuhinju, kupatilo, špajz. Čini mi se da je priroda lepa, čuju se ptičice, ono što je meni prelepo, čuju se i radovi sa autoputa. To smo čuli, ne znam. Ali ono što mene sada interesuje jeste kako se vama na prvi pogled čini sve ovo u paketu, dakle i imanje i kuća. Prvi pogled ima dosta radova na prvi pogled. To su ti prvi utisci. Prvi utisci, ali kuća kao kuća čini mi se da je okej, da je sve. Evo ima crkva, ptica, priroda, što kažete, i autoput, radi se, da li će biti buka sutra. Ženo, je li buka presudna za kao negativan faktor za traženje vašeg doma? Pa i nije. Mi smo gradska deca. A, dobro. Pa i nije. Znači ovo ne biste, ove radove ne biste ni primetili, a? Što ne bi sigurno. Sve u svemu divno je ovde, mislim divno. Mnogo je lepo, da. Lepo je, lepo je priroda, evo i sada komšijski papagaj. Komšijski papagaj. Komšija ima papagaje, koliko mogu da vidim, jel? Dobro, a recite mi, vi ćete se baviti gajanjem malina. Je li ima mesta za to ovde? Sad na prvi pogled. Na prvi pogled nema, ali kad se pogleda malo čini mi se ovaj deo dole i takav je i okrenuto na tu stranu. Mi smo se malo u selu gore bavili malinama. Kod mene. Kod nje. Tako da bi trebalo ovaj deo ovde, ali ima posla lepog da se to raskrči, ne znam. Pa je li to mnogo košta? To veliko ulaganje da se raskrči taj deo i da se napravi? Mašine, ljudi... Pa jeste, puno košta. Nije baš da je jeftino. Kuća je u dobrom stanju, a ispod krova se nalazi i tavan. Na vrhu je budžeta sa cenom od 1.200.000 dinara. Međutim, problem je u okućnici, koja je zapuštena i zahteva dosta ulaganja. Šta vam se sviđa, a šta vam se ne sviđa unutra? Pa unutra lepo je, lep je pod, lepi su i zidovi, prozori nisu loši. Šta to znači nisu loši? Treba da se menjaju ili ne? Pa ne. Ne, još uvek ne bi trebalo. Jedino možda što ima dve sobe, pa ova jedna je malo veća, možda bi kasnije mogla da se pregradi, da se napravi dodatna jedna soba. Jel bi moglo da se pregradi? Da se naprave deče i spavaća? Možda bi moglo, ali ima i gore, koliko sam ja video, prostor tavanski, tako da bi možda moglo da se gore napravi jedna soba. Možda, za dalje, sutra. Kako muž razmišlja odmah u napred sve? Ti si korak u napred, on dva. Dobro, to mi se sviđa. Generalni utisci. Da li biste razmatrali ovo mesto, ovo imanje i ovu kuću ili ne? Pa, stavljamo u fioku za razmatranje. Znači, ovo je u fioci za razmatranje. Da vidimo u kojoj će fioci završiti sledeća kuća, idemo u drugo selo. U potrazi za idealnim domom, put nas je odveo u Djin, gde smo pronašli drugu kuću za našu porodicu. Kuća se nalazi na placu od 40 ari sa voćnjakom, a cena je 1.000.000 dinara. E, ovo je kuća broj 2. Mi smo u selu Djin, samo 4 km daleko od Lučana. To je blizu. Put je, kao što ste videli, malo stremi. Čini mi se da bi možda u zimskom periodu mogao biti problem. Ali koliko smo sela obišli snimajući ovu emisiju, ja lepši pogled nisam videla. Jes, stvarno divno, zeleno i lepo. A i kuća je, čini mi se... Kuća je predivna. S polja izgleda lepo. Ovako jeste. Dakle, ono što, da kažem odmah negativnu stranu ove kuće, dvorište je zajedničko, ali imate
plac od 40 ari pod šljivama. On je ispod ove, kako bih rekla, čistine. Plac je dole. Kuća ima 90 kvadrata. Ono što ne valja jeste da trenutno nema kupatilo. Ali da ne dužim ja, pogled, kuća, dvorište, pa da mi kažete prve utiske. Od polja kuća izgleda... Dobro izgleda. Renovirana. Dobro je fasada. Jer vam se sviđa ovako? Da, lepa je kuća. Jel bi to bio problem što je malo na visini? Pa, zimi, ne bi bio problem, ali bi možda bio bi problem pošto dete treba vrtić, sutra u školu. Kako treba ćete da ora do vrtića? Treba da gledamo i to sutra sankama. Da li može sankama. Treba nam izaći posle od ozdo. Lako je sići, treba izaći. Dobro, a ovo što ste htjeli da se bavite malinama, jel bi tu bilo, jel bi ovdje bilo na placu prostora za to? Pa koliko vidim ja, dole je lep voćnjak od šljiva. Grota bi bilo to. Imalo bi mesta kad bi se to krčilo, ali vidim da je ovaj ovdje deo više stočarski. Ima vamo ovčarica za ovce, vidim dole da su svinjci za svinje, sve betonski, dobri objekti, pomoćni, ambar i ovo. Više je ovo išlo na stočarski deo, da kažem. Nisu razmišljali u pravcu malina. Dobro, a pošto već ovdje postoje šljive, jel biste vi razmišljali ukoliko vam sve ostalo odgovara da odustanete od tih malina? Pa ne bismo ne. Ipak. Ali ajde da ostavljamo otvorenu opciju što se tiče ove kuće da je pogledamo. Hoćete? Baš, dobro. Na prvi pogled kuća broj 2 deluje lepše od prve, iako ima zajedničko dvorište. Ipak unutrašnjost nam otkriva da je neophodno uložiti u obnovu nekih delova objekata. Kako su utisci? Pa kuća, male su prostorice, ispucao je zid dosta. Trebalo bi to da se radi podovi, WC nema, tako da bi moralo iznova. WC bi moralo da se uradi, da. Jel bi mogo dole u podrumu možda? Podrumski prostor bi mogo, onaj jedan za WC, drugi je baš dobro, ima kacel, stari podrum. Neko onaj, retro kupatilo. Retro kupatilo bi moglo da se napravi dole u retro podrumu. Ali ovako sve u svemu je dobro, crep je okej, dobri su i pomoćni objekti. Oni su u boljem stanju, da kažemo, nego kuća, ali... Dobro, ovako kad se sve uzme sve u obzir uzme... kao paket, da li biste vi razmotrili ovu kuću? Naravno. Da, bi. Ovo je dobro, to mi je kuća, važno. Kuća za razmatranje. Dobro. Da stavimo... Ništa, ajmo dalje. Dalje. Sanke nemamo, pa ćemo peške. Peške, za sad po suncu može. Da. A budući da se nalazimo u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri, rešili smo da o njoj saznamo i malo više pre nego što našem paru pokažemo treću kuću. Kako meštani ovdje kažu, nalazimo se u klisuri. Jel možete malo više da nam objasnite? Ovo jeste jedna od najvećih atrakcija vašeg kraja, pa malo da nam ispričate o klisuri, a i o drugim atrakcijama vašeg kraja. Nalazimo se u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri, koja predstavlja predeo izuzetnih odlika. Ona obuhvata 14 km najživopisnijeg toka Zapadne Morave, koja pravi ovdje zadivljujuće meandre. Osim toga, na ovom prostoru se nalazi 10 manastira i 2 sveta mesta. Ovaj prostor se, odnosno manastirska grupacija se zove popularno Srpska Sveta Gora. Ali ovaj kraj ima još atrakcije, je li tako? Nedaleko odavde nalazi se Ovčar Banja, poznato banjsko lečilište i također Banjski potok, koji je jedan od najatraktivnijih lokaliteta i jedan od lokaliteta gdje naši posjetioci najviše vole da se fotografišu. Opština Lučani zauzima 30% područja Ovčarsko-Kablarske klisure. Osim toga, opština Lučani je poznata, kao što i sami znate, u Podragačevskom saboru Trubača, koji se ugučio država već 61 godinu. Bez prestanka, bukvalno bez jedne godine prestanka. Također postoji veliki broj prirodnih atrakcija, kulturno-istorijskih spomenika koji su zaista vredni pažnje posjetilaca. Kakva je hrana u ovom kraju i po tome ovaj kraj poznat? Tako je. Ovaj kraj je poznat po tome što se ovdje naravno dobro jede, po tradicionalnoj domaćoj kuhinji. Naše tradicionalno jelo je dragačevski svadbarski kupus. I to je nešto što naši posjetioci obavezno probaju kada dođu ovdje. Naravno, pored toga tu je i domaća rakija, domaće meso, pogača, domaće pite i slično. Posljednja kuća koju gledamo nalazi se u selu Lučani, na 850 metara nadmorske visine. Kuća od 90 kvadrata nalazi se na placu od 51 ara i na spratu posjeduje prostorije koje mogu da se adaptiraju.
Cena je najmanja od sve tri i iznosi 900.000 dinara. Ovo je poslednja kuća za danas. Nalazimo se u selu Lučani, dakle oko 4 km udaljeno od naselja Lučani, isto nizbrdo. Ali čini mi se da je ovde još lepši pogled nego u prethodnoj kući. Dakle, 50 ari placa, kuća je na dva nivoa, dole imate dve sobe, gore postoji prostor koji može da se adaptira u još, jel te, soba oko 90 kvadrata. I sad da mi kažete, da li vam se dopada, kako vam se čini? Pa što jes, lepše, nekako je lepša priroda ovde i čak je na vrh brda, ali ravno. Kuća jeste stara, jeste, ali sve se da adaptirati, renovirati. Prostor je okej, mesto je okej, malo opet. Veliko, lepo dvorište. Veliko dvorište, samo što je opet to za zimsko, što je baš uzbrdo i uži put malo, ali je... Ljudi žive ovde, tako da, tako da je moguće izaći 4 puta. Jedan kolega, što si pričao malo prije, jedan kolega ti je blizu? Kolega je blizu ovde, on živi ovde. Okej, priča da je lako, mislim, lako izaći sa 4x4, samo vozilo treba da se nabavi i nikakvi problem. Šta ti kažeš, kako se tebi sviđa? Pa okej, možda fasada bi trebala da se odradi, izolacija. Ali lepo je mesto, lepo dvorište. On samo hvali, a ti samo gledaš šta treba da se radi. Dobro, dobro, dobar spoj. Dobro, on se izvodi radove, a ja. A što se tiče ovih pratećih objekata, je li bi vam to bilo korisno? Korisno za naše. Pa čak ima i prostor ovde, ove maline. Jedina kuća gde ne mora da se krči da bi mogli maline da stavimo. Aha. Tako da evo plac je ispred ovde. Spreman. Spreman, samo da se uzore i spremi za... Čeka maline. Čeka maline zove ovde. Ih. Zove. Malina, a i objekti su okej. Okay. Sutra i mi, koze, ovce, nešto treba da ne palimo kosačice, te prirodne kosačice za dvorište. Dobro ljudi, hoćete da uđemo da pogledamo unutrašnjost kuće, kako izgleda, jel treba nešto da se radi i da li vam se sviđa? Hoćemo. Izvolite. Detaljnom inspekcijom otkrivene su sve vrline i mane kuće. Kupatilo je sređeno, ali potrebno je obnoviti kuću koja je najstarija od današnjih. Šta kaže porota? Porota kaže, pa ovde je najbolji WC od svih, sve tri kuće, pločice su. Najnovije pločice. Najnovije pločice. Ovako jeste kuća s polja, ali unutra je okej. Dakle, jeste okay, malo, si, jeste podovi, laminat. Ne mora možda... Evo šefica kaže okej, podovi, dobro. Podovi, tebi je odmah lakše. Kao dobro. Ima pukotina na zidu, eto, to bi trebalo da se radi. Čuješ, Mare? Čujem, ima posla. Kuhinja isto bi trebala da se uradi. Hvataš beleške. Beleške, sve to tu je. Dobro ljudi dragi, to je sve od mene za danas. Tri kuće, ja mislim, imate o čemu da razmišljate. Što jes, imamo. Znači, poslušaj. Poslušaj. Morat ću da slušam. Ostavit ću vas da se dogovorite, pa ćemo da se vidimo. Uživajte još malo u ovoj idili. Zdravo. Zdravo, zdravo. Dok naša Marija uživa u društvu kozica i jaganjca, pred našom porodicom je težak zadatak. Hajde da se podsjetimo kakav je izbor pred njima. Kuća broj 1 nalazi se u selu Lisice i ima 83 kvadrata. Na placu je neophodno ulaganje u krčenje za potrebe malina, iako je sama kuća u najboljem stanju od sve tri. Kuća broj 2 u Dljinu nema kupatilo, ali zato ima lep šljivik. Fasada je nedavno sređena, ali su prostorije male i zahtevaju adaptaciju, što bi dodatno koštalo našu porodicu. Kuća broj 3 u selu Lučani ima 90 kvadrata. Uz određene radove, kuća je spremna za useljenje, a na placu od 51 ara postoje i svi uslovi za gajanje malina. Vreme je da se donese odluka i izabere novi dom. Eto, žena, došao dan odluke. Da vidimo šta misliš ti o ovim kućama. Prva kuća možda je čak i najbolja, ali ima dosta posla što se tiče raščišćavanja terena zbog malina, što smo mi hteli maline da posadimo. Kuća ko kuća nije strašna, ali okolo je haotično, ali vidjet ćemo kako. Šta misliš o Dljinskoj kući, kuće broj 2? Pa, na lepom je mjestu, lepo dvorište, možda samo što je
tu nemamo prostora za maline jer je zemljište pod voćnjakom. Male su prostorije. Pukao je i zid. Tebi se ne sviđa baš druga, a? Pa, s polja je okej, ali ima posla i oko nje. S polja gladaca, unutra i najbitnije nema kupatilo. Najbitnije nema, što jest, jest trebalo bi. Ima mjesta gdje da kupatilo, ali dole ono je dobro samo što imaju svi objekti. Šta je, ovčarica, svinjci, ovo, ali mi smo hoćemo maline. Yes. Nećemo svinjce i ovčarica, tako da ne znam. I ono je stvarno okej, i mjesto i pogled. Jeste, na lepo mjesto. I cvrci, i tičice, ali... I da, i loši je put do... Jeste, put ima malo ono, stvarno, doći do onog... Treća kuća, u selu Lučan. Yes. Ono je u gore stvarno najravnija od svih. Jeste, isto lep pogled. Lep pogled, zelenilo, priroda, baš je i najtiše, na najtišem mjestu. Najlepše kupatilo. Najlepše kupatilo, nema pločice, ništa da dovatimo. Ono, dobro, treba malo po kući. Isto je puko zid. Isto je puko zid, da. S polja bi trebalo da se uradi izolacija fasada. Fasada, ali je lepo, ima pomoćnih objekata. Pred našim parom je nimalo laka odluka o njihovoj budućnosti. Evo i naše Marije, koja je nestrpljiva da sazna za koju kuću su se odlučili. E, ljudi moji dragi, na ovako prelepo mesto ste morali sigurno doneti pravu i dobru odluku. Dakle, Lisice, Bljin i selo Lučani. Prvo da kažemo, je li neka kuća otpada? Kako bi, Bljin? Bljin. Da li je to kuća u Bljinu? Ja sam mislila da samo ja teško pamtim imena sela, ali i vi teško pamtim. Znači, Bljin otpada. To je zato što nema kupatila. Da, nema kupatila. Znači, Lisice, selo Lučani. Da li ste isto razmišljali ili je bilo pregovora? Šta se tu dešavalo? To me interesuje. Znam da Sanja samo razmišlja o tome što treba da se radi, a ti razmišljaš o tome kako je lepo. Kako ste se dogovorili? Pa dogovorili smo se fino. Mislim da je odluka jednoglasna. Nismo se mnogo da vidi jednoglasna odluka. Sanja te samo pogleda i ti znaš šta ona misli. Ja odmah znam šta... E, dobro, kad znaš šta Sanja misli, reci mi, molim te, koju kuću birate? Lisice. Lisice? Čestitam. Ljudi, uživajte, prošetajte još malo, poljubite se, zagrlite se, imat ćete novi dom i vidimo se na dodeli ključeva. Može? Može. A ja ću na drugu stranu malo da prošetam, vidimo se. Prijava ovog para pristigla je u Ministarstvo za brigu o selu, koje je obezbedilo u okviru vlade Srbije velika sredstva za kupovinu napuštenih seoskih kuća. Nakon provera o imovinskoj legalnosti objekata i svih drugih pravnih okvira, doneto je rešenje da ova porodica ispunjava uslove da dobije sredstva za kupovinu izabrane kuće. I ovo je jedan od najvažnijih delova emisije. Ljudi, dobijate ključeve, sa nama gospodin Krkobabić, ministar za brigu o selu. Kako sjajna najava. Hvala. Marko, dobar dan. Dobro mi došli. Hvala na izdvojenom vremenu i hvala na ovom divnom poklonu što ste nam, evo, kao porodici uručili. Ajde da kažem, bolje te našao. Hvala. Sanja. Dobar dan. Dobro došli. Postavljam da je ovo. Ej, te kjoni naš. Teodora. Teodora, baci pa. Ajde da kažem, ti reče lep poklon. Ja mislim i za mene, i za ovu ekipu, i za Srbiju, ovo je najlepši poklon. Najlepši poklon. Još se slažemo? Ovo je lep poklon, a ovo je najlepši poklon. Evo, ključ od kuće, je li tako? Gospodin, ja sam. Hoćeš ti dok idu uzmeš ključ? Hoćemo tebi da damo, a ti daješ mami. Ajde, daj mami. Šta si dobila? Ja sam bila mama, ja sam bila beba. Što si? Hvala još jednom i u to ime znam da vi ne pijete, ajde, ali možemo da nazdravimo, ajde, da liznemo nešto. Ajde da vam bude srećan početak. Hvala. Hvala vam puno, hvala vam mnogo. Kuću pretpostavljam da ćete malo da dograđujete, da radite. Pa, najverovatnije. Prilagođavate sebi. Ko tu glavni? Ko je glavni? Muž ipak.
A dobro, može on, on će to da radi, ali on će da radi, ko je taj ja ko smišljava? Da, ja mogu ideju neko da da. Žene kažu da je muž, u stvari smo uvek. Da. Tako da. Je, tako je, tako je. Ona je komadant operacija, a ja sam izvršitelj. Izvršitelj. Imamo mi nešto, Teodora, za tebe. Ok. Evo, pogledaj sada ovde, stavi ovde, pa da vidimo, evo. Ima li pomoći od komšija? Pa komšije su tu, ima pomoći što s mehanizacijom, što ja sam mlad poljoprivrednik pa će pomoći, obećali su pomoć. A znaš zašto pitam? Pazi, kad pričamo o zadruzi, kad pričamo o selu, ti znaš šta znači moba. Puno toga može da se uradi ako komšije pomognu. Baš tako, znači baš malo tako. Kontakt s njima da se uspostavi. Pa zajedno ono što odradite ovdje, onda možete i sutra kod njega i... Baš tako, malo su sela bez... Evo, jesu li komšija, druželjubivi ljudi? Evo, komšija ovdje preko puta druželjubiv, prihvatio nas je lepo. Nema mnogo komšija dole ispod, ovdje nemamo baš mnogo komšiluka, ali ako se nastavi s ovom akcijom, možda se popuni i ovo selo, pa da moba ide, ne znam koliko ima je ostalo. Ima li još ovdje prazni kuć? Pa te ima, imalo je nekih kuća, ima još i moji su neki prijatelji i drugovi i pitali za to doka traje, šta traje. Trajaće dok god bude interesovanje. Dok bude znači, ovako, mladi ljudi koji su rešeni da dođu, da žive i ostanu na selu ili iz grada da dođu ovde, slobodno mogu da konkurišu. Evo, mogu da kažem da smo sad gotovo 1000 kuća već popunili i da ćemo da nastavimo. Svaka čast. U Srbiji ih ima, boga mi, 150.000. Prazno. Tako da ćemo da nastavimo, ali ja se trudim. Ljudi iz ministarstva se trude. Vlada Srbije se trudi, odvaja pare, to je ključno. Ljudi iz medija takođe, ali mislim da ste vi najbitniji, najubedljiviji u tome da im te, kažete kako izgleda. Te ruke koja nas gura dalje. Hvala. Odmah nakon dodele ključeva počinjemo pripreme za osposobljavanje ove zapuštene okućnice za budući zasad malina. Naša Marija spremno dočekuje vredne majstore i upućuje ih u veliki posao koji nas očekuje sljedećih nekoliko dana. Dobar dan! Poštovanje! Mnogo vam hvala što ste došli. Nama treba da se raskrči ovde nekih 40-ak stabala. Jel mogu ja nešto pomogati? Može, ali ne možete tako. Radno delo. Ne znam šta ću, snaći ću se. Evo, izvolite, ovim putem. Stvarno nema smisla da se Marija isprlja. Vreme je za brzinsko presvlačenje. Ljudi, dajte neke cipele! Marijini pomoćnici su vredno prionuli na naporan posao u lisicama. Srećom angažovali smo modernu mehanizaciju uz koju sve ide mnogo brže i lakše. Ovaj nepristupačan teren narednih par dana uređivaće preko 10 majstora vrednih ruku. Najvažnije je da se dobro raskrči rastinje da bi na tom mestu nikao budući malinjak. A u pomoć priskače i naša vredna Marija. Kako ide? Evo. Sretim rad. Hvala. Ja sam se presvukla, je li sad u redu? Nije to sad. Ne može belim patikama se raditi. Nemate rukavice zapisati. Kako ja mogu da pomognem? Pa ne znam da li znam da radi sa testerom. Znam 100%. Izradila neko? Pa nisam nikad. E, daj, pusti. Izgleda da je Marija prirodni talenat i za ovo. Neustrašivo se prihvatila i zahtevne motorne testere. Ostavit ćemo majstore da rade, a mi idemo u vožnju brodom po Moravi sa Sanjom i Markom. Deset godina ljubavi. Kako ta ljubav izgleda danas?
Ljubav izgleda jača. Evo, žena se jače drži sad, pošto ona ne zna drži da pliva. Drži se za ogradu, ne za tebe. Sigurni, ja. Dobro, ti se drži za nju, ona se drži za ogradu. Ljubav je još uvek ona kao s početka. Jeste? Jer smo se slabo i zabavljali vremenski, aha, tako da je onih mjesec dana možda prava stvar za srećan brak, kao što je, da kažem, naš. Znači, tvoj recept za dugoročne i srećne brakove je kratko zabavljanje i dug brak. Tako bi trebalo. Ali sećate se kako ste se venčali? Evo, na istom putu, danas. Jel budi neke emocije kad prođeš ovim putem? Pa da, budi emocije. Ali isto je lepo kao i onda. Isti strah 10 ima, godina. Koliko ja vidim. Da, strah je i dalje, pošto ne znam da plivam, ali... Ali partneri tu da te čuva. Pa ja stojim iza, veri. Dobro, mi došli ste u manastir i... I ništa, to je bilo pred Bogom. Nikolje valja ženski manastir. Mm-hmm. Su nam dozvolili tu da se venčamo. Bilo je fino, lepo. Ovim istim putem smo se vratili, ali sve sa trubačima na splavu, sa zvanicama, tako da je taj dan vese ostao urezan u meni makar. Čula sam da si se onako baš džentlmenski udvarao. Šta je od tog udvaranja ostalo deceniju kasnije? Da pitam nju, neću tebe. Jel ti šalje cveće i dalje? Da, ne šalje mi cveće, nego donosi cveće. Donosi, tako dobro, na bitne datume. Donosi cveće. Više sad livatsko cveće. A dobro, neće baš na jubilej. Decenija ljubavi, kako ćete je obeležiti? Da li planirate neku proslavu decenija, čoveče? Najverovatnije će biti, ali evo sad, prvi put ste nas... Nismo u tom pravcu, leto stiže, ima vremena, kao vremena. Kad dođe par dana pred, onda će najverovatnije mora biti nešto. 10 godina nije malo. Naravno. Marija ostavlja Sanju i Marka da se prisjećaju dana svadbe i vraća se na gledanju ozbiljnih radova na imanju. Momci, šta se desilo? Problem. Kakav problem? Hoćemo moći to da popravimo? Mislim, pre svega vi, ne ja, ali dobro. Ja vam odavde šaljem pozitivnu energiju. Ako išta znači. Evo, rešila sam problem. Sve u redu, možemo da nastavimo. Uradili ste gomilu posla, raskrčili ste ovde, tamo. Šta ste još uradili? Pa, fokusirali smo se na krčanje starog voćnjaka. Mm-hmm. Podelili su dve ekipe da bi mogao da se posadi novi voćnjak, pošto naš gazda planira da se bavi malinarstvom. Mm-hmm. Tako da, veliki posao je urađen. Mm-hmm. Još uvek imamo neke sitnice da doradimo. Dobro, vi ste došli, mislim, kao drugari, kolege, da, tako? Da, on je naš prijatelj, kolega, dobar drug, tako da smo i tako se odazvali vas desetorica, dođite s dva traktora, da, uradite sve kao super heroji, pomognite. Pa ne, mi smo vredni ljudi, plemeniti. Hvala ti što si me naučio da rukujem testerom. Da. I što si mi pozajmio rukavice da mogu da krčim. Samo ako hoćeš da radiš, naravno. Ima svega ovdje, i raznih živuljki, zmija, iz tršljenova. Da, sva sreća nisam videla. Ti nisi, ja jesam. Ti nisi, dobro. Ali srećom, verovat ću ti na reč. Pobegla me. I držat ću se podalje. Evo, i šta on sad radi? Pa kolega, izvlači drvo iz tog voćnjaka. Sad dolazi druga, aha, ekipa koja to drvo krati. Evo, aha, ga, kolega. Onda se to odbacuje dole na gomilu da se ostavi čist prostor tu. Aha. Znači da bude čistina. Pošto mi se čini da ste se vi odlično danas organizovali, kakav bi ti savet dao ljudima koji imaju ovakve iste probleme, da ne kažem mnogo prostora koji treba da se krči? Samo pozovite Maru. Dobro, Stivene, sam ja bila dobra danas, sam vam ja lepo pomogla. Da, za početak vrlo dobro, ali mora da se vodi računa. Testera je vrlo opasna mašina. A vodila sam računa, čoveče. Vodila si, ali uvek mora da se bude na oprezu. Ja sam imao problem pre 2 mjeseca. Zakačila me testera, nisam vodio računa, 6 kopči. Pa šta se desilo? Kako ti počela mi se, znači spustio sam testeru da presečem drvo, međutim ona se otrgla i pravo me zakači preko noge. To je sekund, Bože, ali vrlo, vrlo opasna stvar. Pa znam, Marko je rekao da radim dobro. Za početak, vrlo dobro, ali nikad nije dovoljno. Meni za početak. Marko, što si rekao da dobro radim? Srećom, Marija je dobro prošla. Naradila se, pa je morala malo da dremne u hladu traktora. Dobro večer, dragi gledalci. Ovo je TV Slagalica, najpopularniji kviz na ovim prostorima.
mene čekajući. Što si rano zaspala, što me nisi čekala. Da si... Zabušava opet. Šta lupaš? Posao nije završen, mora se završiti sve. Pa šta, imate opet neki problem da vas izvučem? Nijemo problem, ali moram pomoraš. Čoveče, dva dana ovde radim non stop. Vozim traktor, vučem drveće, pomažem vam tamo, golim rukama vučem ovo, daj mi to. Golim rukama vučem to drveće uzbrdo, nizbrdo. Držim one testere od 150 kila. Pa čoveče, jel imam ja prava 20 minuta da se odim? Pauza je 5 minuta. Molim? Da, izvoli. Kakav si ti poslodavac, čoveče, ne... Samo povrti. Eksploatišeš me, ovde ništa ne možete bez mene. Nema odmora dok traje obnova. Mi se sada nalazimo u Muzeju Trube. Ovaj muzej je otvoren 2010. godine, kada je obeleženo 50 godina od osnivanja Dragačevskog sabora trubača. Muzej je posvećen istorijatu Dragačevskog sabora trubača i obuhvata sve događaje i ličnosti koje su obeležile 61. godinu postojanja ove najveće kulturne smotre u Srbiji. 1961. godine su se u crkvenim portama održavali narodni sabori. Tako se i ovde to desilo 14. oktobra na praznik pokrova Presvete Bogorodice, kada su entuzijasti iz Dragačeva, kulturno-prosvetna zajednica Dragačeva, je došla na ideju da organizuju jedno takmičenje trubačkih orkestara koji su ovde u Dragačevskom kraju počeli da se pojavljuju. Tako je organizovano takmičenje lokalnih trubačkih orkestara. Narod se okupljao i to je negde prešlo u neku tradiciju. Orkestri iz istočne i južne Srbije su čuli za neki sabor u Dragačevu. Čuli su da je svake godine sve više posjećen, tako da od 1963. godine i oni dolaze u Guču i nekako Guča predstavlja taj spoj kulture zapadne Srbije, južne, istočne Srbije. Nekako ovo je mesto susreta svih najboljih trubača u našoj zemlji. Ove godine Dragačevski sabor će biti održan od 5. do 7. avgusta i ja pozivam sve vaše gledaoce da nam se pridruže na ovoj najvećoj trubačkoj smotri u Srbiji. Sada kada znamo kada će se održati čuveni sabor u Guči, idemo do Marije da vidimo kako ona napreduje. Eno ga Ivan tamo još nešto raskrčava i vidim neki panjevi su ostali. Ne znam da li ćemo s tim moći da se izborimo, ali ja ću sad njega da pitam. Pošto je čovek ovde proveo poprilično vremena u raščišćavanju svega ovoga, kako je bilo, živo me interesuje. Čula sam da su se pojavile neke zmije, sva sreća, nisam bila tu pošto se bojim. Ivane, vidim da imate još posle, izvinite što vas prekidam. Ali reko kao malo da napravite pauzu, da se popričamo malo. Baš vam hvala. Ja to zbog vas sve. Naravno. Bože, imali ste mnogo posla ovde? Prilično. Koliko je bilo ovo nepristupačno? Pa u dobroj meri ovo je bilo zapušteno jedno imanje koje godinama nije održavano i onda zaista bilo je dosta rastinja, teren vidite kakav je. Jeste naišli na neke poteškoće ovde? Čula sam za zmije sam čula. Samo dve. Samo dve, je li to mnogo ili malo? Pa to je dovoljno, dva smuka. Oni nisu otrovni, ali nije prijatno kad ih vidite, to su otprilike metarske zmije, metar dužine. Dobro. Da. Okej, nema ih nigde. A šta je s ovim panjevima? Ovi panjevi su predviđeni za vađenje. Aha. To bi sutra trebala ekipa, znači sa skipom da vadi. I zato čistimo oko panjeva da može da priđe radna mašina sutra i da pokida prvo korenje, a onda da izvali ove panjeve. Tu je bilo dosta drva za ogrev, tako da ove zime neće imati problema domaćini vezano za drva. Makar to. Ništa, neću više da vas zadržavam. Vidim da imate dosta posla. Ostavljam vas. Pozdrav. Znači, nema zime za Sanju i Marka. Osim što im obezbeđujemo prostor za budući zasad malina, naša ekipa vredno radi na pripremi ogreva za hladne dane. Da. Sedite, momci! Hvala. Odlični ste bili, hoćemo da klopamo. Hoćemo. Ja nisam toliko gladna, ali dobro. Mali napadaj. Ali dobro, ne, uzmite, služite se, čekaj ovako malo. Dobro, živeli, da budemo živi i zdravi. Živeli, ajde, ja nisam gladna, malo ću samo. Malo ću samo. Živeli, gazda. Živeli, da ste živi i zdravi, momci. Čekaj, nisam gladna, ja ću malo samo da zamezim, izvolite, vi služite se. Prijatno, momci. Hvala. Pa te jedeš? Šta jedem? Hoće posao da završi, ajde.
Marko, čovječe, bolo da... Ne, nisam ni ja jeo, moramo završiti posao. Kreni. Samo i nastavite, prijasno. Postavi tanjer. Šef je baš neumoljiv. Ostali pomoćnici koji su naporno radili, srećom uspjeli su da nešto i pojedu. A red je da posjetimo i najpoznatije kulturno-umetničko društvo ovog kraja i uživamo u igri i zvucima trube. Kulturno-umetničko društvo se zove Abrašević, postoji u Guči od 2006. godine. Možemo se pohvaliti da smo prilično masovni za ovako malo mjesto. Jedni smo od organizatora i učesnika za Dragačevsku svadbu i Dragačevski sabor. Imamo odličnu saradnju sa kulturnim centrom kao i turističkom organizacijom Dragačevo. Jedno veliko iskustvo i predivno se igrati na tome jer samim tim predstavljamo i Guču i kao jednu veliku manifestaciju kao što je sabor trubača gdje dolaze ljudi sa svih strana, što iz zemlje i što sa strane. Biti u KUD-u je najlepši osjećaj, pogotovo kada igrate u mjestu iz kog ste zapravo. Poznaje vas narod i vole da vide nošnju i sve to, pogotovo zato što smo mi, to je Guča, to je sabor trubača i nošnja nas otprilike negde i predstavlja. Bela vezena košulja je odlika nas ovde sa motivima cveća najčešće, zatim fermen ili ti prsluk koji je najčešće ovakvi boja, pojas, pantalone, vunene čarape i opanci. Što se mene tiče, ja također imam košulju na sebi, što je isti cvetni motiv, jelek, pojas, kecelja, suknja, čarape i opanci, što je karakteristično za naš ovde kraj i ovakvih boja. Još jedna odlika ovog kraja je negovanje starih tradicija. Dragačevo, pored tradicije čuvenog sabora, neguje i očuvanje starih zanata. Članica sam Udruženja seoskih žena Dragačevo, postojimo 3 godine, broj članica je 42. Bavimo se raznim proizvodima, neko proizvodi ručne radove, neko tkanjem, neko se bavi vunom, štrikanjem, vezom, tkanjem, a imaju i žene koje se bave proizvodima, ajvarima, kuvaju džemove. Udruženje Samouke i slikara i vajara Dragačeva je osnovano 27. decembra 1974. godine. Znači, mi ove godine punimo 48 godina. Naše udruženje, sama reč kaže Samouki, šta to podrazumeva? Da su to ljudi koji imaju svoje profesije, pa su to i inženjeri, tehničari, domaćice, lekari, ali iz ljubavi prema umetnosti oni rade i slikaju. Postoje kod nas neke 3 grupe u udruženju. To su zapravo oni klasični naici, zatim realisti koji realno oslikavaju sve predmete, prirodu i oni koji spajaju moderno sa tradicijom, kao što je jedna od njih Rosa Janković i ovo je Picasso, prenela je ga na ovu šajkaču koja je simbol isto našeg Dragačeva. Marija je odlučila da obraduje Sanju i Marka posebnim iznenađenjem uoči proslave 10-godišnjice braka. Znate i sami koliko je teško ako ste u braku, a imate posao, decu, kućite se, imate majstore, raskrčavate tamo ceo teren. Znate i sami koliko je teško posvetiti se jedno drugom. A pošto mi kao ekipa novog početka apsolutno uvek navijamo za ljubav, mi smo spremili posebno iznenađenje Sanji i Maretu. Pogledajte šta smo radili. Jeste znate gde smo? Znamo. Jeste bili nekad ovdje? Bili smo. Jeste se kupali na bazenu? Jeste jesmo. Plivali? Ja ne znam da plivam, ali... Znam, zato i pitam. Jesam, bila. Dugina ekstra. Mare nam je jedno 50 puta rekao da ne idete na velike vode nigde. Ljudi, izvolite. Kako vam izgleda? Lepo. Ali znate da mi kao ekipa onako i kao emisija baš navijamo za ljubav? Ljubav. 10 godina braka, sve ceo dobro. Život, ljubav. E, dobro ljudi, ovo nije moja soba, kao što smo predstavili. Ovo je soba danas za vas. Izvolite, bade mantili, krevet. Samo da ne uključujete televizor. Obećanje.
Obećanje. Bez televizora. Bez televizora. Izvolite, uživajte, a mi ćemo ekipo da izađemo napolje. Vi se posvetite sebi, ima ko da čuva Teodoru, majstori tamo rade, a vas dvoje se lepo posvetite jednom drugom. Na to možda proslavite desetogodišnjicu braka, jel može? Hvala, hvala. Ajde, ljubim vas, uživajte. Hvala. A za naš par od Marije stiže još jedan poklon u sobu. Nadamo se da im odgovara berba. Sudeći po Markovom osmehu, sve je baš kako treba. Živeli vi nama još mnogo dugih i srećnih godina. Još jedan poklon. I posle 10 godina braka, Marko nije izgubio osjećaj za romantiku. Bravo! Dok naši mladenci uživaju, u Lisicama je radna atmosfera. Težak i naporan posao se polako, ali sigurno privodi kraju. Stigao je i tim stručnjaka za plastenik. Teren kao teren je dosta je težak za rad. Biće malo potežak i da se postavi plastenik, jer za plastenik bi trebalo da se, kako se kaže, malo idealno da bude ravno. Ovo je malo grbavo, mi ćemo to probati da iznivelišemo, da dovedemo u neku meru, u neko stanje da može taj plastenik da se postavi, da bude bezbedan, da može se makar nekih desetak narednih godina koristiti, da ne bi bez posledica, bez lomova nekih, bez kvarova i tako dalje. Trenutno sad kako je stanje, malo je neravno, ali ćemo dovući mi do završnice da bude kako treba. Konstrukcija je čelična, to su znači čelične metalne cevi, ofarbane su znači farbom, farba se zove 3-1, znači kvalitetna farba. I njegov vek trajanja je, pa ne mogu da kažem neograničen, ali 20-30 godina sigurno. Folija kao folija najlonska, to imamo nekoliko tih uvoznih dobavljača. Međutim, kod svih traje tu negde, ne bi smela da traje kraće od 6-7 godina. Posle opuštanja u spa centru, pridružio nam se i Marko. Mare care, ti znaš koje smo iznenađenje pripremili, ne bismo mogli bez tvoje pomoći. E sad, ti znaš za iznenađenje, ali Sanjina velika želja je da ima to što smo, jel te, spremili. Ali ja sam mislila da ti treba da iznenadiš. Ipak ta decenija se provlači, decenija braka kroz celu misiju. Ja sam spremila ovo platno, možda da ti napišeš nešto romantično. A šta misliš o tome? Odlična ideja, odlična ideja. A šta bi napisao čoveče? Pa, ljubavi. Ljubavi, srećna ti decenija braka. Kratko i jasno. Kratko i jasno. Ajde, izvolite. Baci se na posao. Ja ću da lektorišem. Marko je baš romantičan i uradit će sve da usreći svoju voljenu Sanju. Marija ga nadgleda da nešto slučajno ne pogreši i da sve prođe baš kako treba. Tri srca, Teodora, Sanja i Marko. Prelepo. Sad da vidimo šta će Sanja da kaže na ovo. Ljudi, mi smo ovde rintali i crnčili i vozili traktor i sekli drveće, šalim se, to su sve vaši prijatelji uradili. Ja sam tu malo pomagala, najviše pozitivnom energijom, ali oni su ovo uspeli da urade maksimalno brzo i fantastično da bi vam napravili čistinu od imanja. Kako vam se čini? Čini se dobar posao odrađen i gde su mi kolege da ih grlim sad? Krčili smo, prokrčili, prijatelji, najbolji na svetu. Ajmo do njih! Idemo. Ajde, ovuda. Srećna decenija. Ti mi si normalno. Izrađenje!
Treba si da napišeš na zidu. Ne, ovo je... Kolege, hvala puno. Kolege su stativi. Hvala. Ljubimo vas, super ste. Mare, da zatvaramo oči. Daj, zatvaramo oči. Ali to nije sve. Sanju čeka još jedno iznenađenje. Pa šta si poželjela? Pa poželjela sam plastenik. Ta-da! Ta-da! Evo, ženo, gde nam je motika da krenemo sa tim ispunjenjem snova? Ljudi, stvarno... Znači... Ne, još jedan poljubac, ali treba poljubimo ljude. Yeah. Se zahvalimo ljudima. Hvala vam puno, stvarno. Marija, hvala puno. A i ja u ženino ime, da. Suza, radosnica ženi, pusti suzu, radosnicu. Hoćemo da uđemo u plastenik. Hoće. Ja nikad nisam video niko da plače i ulazi u plastenik. Evo sad. Evo, prvi put, ženo. Tako je, Marko. Za sve postoji prvi put. Hajde da u suze radosnice vidimo taj plastenik. Gospodine, gospođo, izvolite. Hoćete vi prvi? Može. Malo samo. Pošto je moja želja, ja. Da, da. Ovaj plastenik ima čeono provetravanje i sasvim je dovoljan da zadovolji potrebe tročlane, a ko zna možda i uskoro četvoročlane porodice. Sanja ga je znalački pregledala i već razmišlja o tome šta će da zasadi u njemu. Hvala vam puno na plasteniku, hvala puno na spa centru. Samo reći hvale za cijelu ekipu RTS-a, divni su ljudi. I za ekipu koja je raščišćavala teren. Znači, plastenikom zadovoljni, prokrčeno kako treba. Imamo mi jedno iznenađenje. Ne za tebe. Za mene? Zezuš? Stani, moramo da se gledamo. Moram da otvorim. Da, više ovako, da bude sve. Na posao. Ne, moramo. Bez ženom, bez ljubljenja. Či, kako sad ovo? Kako god. Ja, čoveče, da ja dobijem neki poklon u ovom serijalu. Jel moguće ovo? Jel dobro radim, šefe? Da, da, da. Dobro ovo sečem. Moraš još jedno. Moram još jedno. A ja ću pomoći. Ajde, glumac. Ja prvo zatim na opremu zimu. Izvolim. Stavi rukavice. Dostavio, okay. Sada više nema izvlačenja. Zaštitna oprema je tu i Marija je spremna za rad. Izvoli. Ova se lakše pali nego ona pre neki dan. Hoću umeti ja da je upalim. Pa možeš prolazi. E sad. Još i gas. Ima i gaz, pa dečak! Pa kao na ono. Čekaj, a kako se gasi ovo? A, ovdje, okej. Sad si spremna na sljedeći zadatak. Pa, a, jesam ja sad deo tima, ne znam. Naravno. Ovo je kao pozivnica. Prihvatamo te, naravno. Dobro se pokazala. Hvala vam mnogo. Hvala vam što ste pomogli da se sve ovo uradi i hvala vam što ste me primili kao jednog od momaka. Sve u svemu, jedan veliko iskustvo, jedno veliko hvala, jedno veliko novi početak i jedno veliko još jedno hvala. Opraštamo se od Sanje, Marka i Teodore. Naša armija pomoćnika koja je ove dane vredno radila, pretvorila je zapušteni voćnjak zarastao u korov u raščišćeni plac sada potpuno spreman za budući zasad malina. A ispunili smo i Sanjinu želju za plasteničko uzgajanje povrća. Mi nastavljamo našu misiju po lepoj zemlji Srbiji. Sa našom dragom Marijom. Kuda, Mara? Pa, završili smo, idem kući, čoveče. Danas jesmo, imamo sutra novi angažman. Moj? Nova radna akcija, gasi kola, ajde. Čoveče, moram kući, umorna sam. Ja sam umoran, mora se raditi. Kreni.
ali radila sam ovde dva dana, pošteno. Znači, imamo još da radimo. Pa znam, ali i testeru i sve. Ima, ima sve da se radi. Hajde. Više, ja ne mogu više. Sad imam i metak za novi početak. Vraćam ti se, rode, selo moje ravno. Za ovo je srce moje kucalo davno. Kuća imanje, svima radovanje. Sad imam i metak za novi početak.